malo mlada, ona što je života, ona. A dobro, ja, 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 ona, ona nije mogla, razumeš, da prihvati neke stvari. A znači, ova samo. Pa ne bi to, neće da prihvati, nije jedna žena. Ti slušam kada, evi, kao je. Trebaš mi, trebaš mi. Ja, što mi je vrata pena. Šta je? Učeš i pivam, molim te. Čudi samo da niko ne vidi. Evo, te maksimum što sam ješ. Pa šta je ovo ga pena? Dosta ti je. Pena, neću penu da pijem. Daj da sipam. Imaš li da kupim još jedno? Pa ima. Podijelim, ajde. Ali ima da se zato kupi. Zato što je to jedno jedino koje ima. Kužiš? Ajde, ja smijem se. Je li ima da se kupi? Uzmi cigara. Vjerujem da da, zato što sad su davali po jedno ili dva, nisu davali toliko. Ako ne, vino ili neki kurac, jer je imala sam samo za jedno. Ajde, popij to nek. Da nemamo problem. Sam popij. Ostaje tu. Nema nikom reći nikad. Ne. Nikad. Čuti ih i sad ćeće klip. U reality osmo. A zaboravim. Bebo, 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 lijepo izgledaš. Hvala, također. Da. Hvala ti. Ovo sam posudila od Ine, nisam našla kad je ona nosila, nisam je niti primijetila. Ja sam debela. Nisi, nisi, sve više se iz dana u dan sve bolje. Ozbiljno. Da, vidi se to. Nego što sam htjela reći, nisam iskužila haljinu dok je ona nosila. Punenca. Znaš ono, kad neko, no, ne, nekad se... A ko je nosio tu haljinu? Ina jebote, nisam je ni iskužila. I onda kad sam, znači, čupila i gledam jabuka, ja totalno druga priča, jebi ga, znaš, kad nešto potone na nekome, jebi ga, znaš, da. S kosom, onako, ne znam, kako je, čudno je nekako, vjerojatno nosi. Okreni se pozadnje. Lepo ti stoji. Samo, ja moram ovo riješiti. Ma ja. Ovo mi je, od kad sam rodila, nisam ga riješila, ovaj mali dio tu. Zatezan, koliko to dođe, znaš? Šta? A onaj, tam je tak. Znaš, samo stjeznik. Da, ne, da ti se stegne, baš stomak. Ajde, čekaj, moram se. Ajde, dosta. Ubiću te sad ovo. Hoćeš guaranu? Malo. Ma, sere mi se guarane, kakva je guarana. Ako imaš 200 da mi posuđiš, mogu ti vratiti. Pa kasnije. Nema potrebe, evo, daj ću. Ma ne moraš mi dati, nego ako mi možeš posuditi. Ne, ne tražim da mi se da. Nego jebi ga. Imala sam mali budžet i nemam za kurac. Pa kad kupim kasnije, kasnije ću ti još... Čuješ, kad kupim kasnije, jer ga neću sad odmah kupiti. Da ću ti izbroj. Još koliko ima? 10, 20, 30, 40, 50, 50, 50, 50, 100, točno. Ovdje? 100, 110, 20, 30, 40, 70, 80, 180, 120. 190. 200. Ajde, da ti bude. Evo, kasnije ću ga kupim. Pa ti još. Ti okej, okay, sam spolirala. Nema se mišljati neke stvari, brate, ali nema one gluposti. Imala sam seks. Neka si, baš mi je drago zbog. Kako ti je drago, sa Zolom sam imala? Šta ima veze? Šta znaš šta će biti? Rekao je da neće sa mnom u vezu, da mu se Anita sviđa. Pa jesi ti zadob... No, ne. Meni je rekao. Pa prca te jebate, ali ti moraš zamisliti scenarij i film u kojem će Zola biti sa Anitom. Naravno da mogu on... Ne, nego te zajebava i oče... Meni je rekao meni. Rekao je da od njega mogu da imam samo seksa, ja to nisam znala. Ja sam mislila da ćemo ući u vezu. A to je rekao poslije? Ne, posle seksa, da. Dobro, i kako se ti... Pa šta se... Skloni se od mene, ne zebaj u mene, ne buli. Ko zove tebe? Nemoj da me teraš da me navodiš na zlo, da ti govorim svašta, nisi zaslužio. Ajde bre, skloni se od mene bre. Ajde. Ja nisam zaslužio ti šta radiš, si ti normalna bre. Ajde. Dobro, ajde, sad polako iskulirano. Gledaj, ovako, nema veze i da je to to. Kakve veze ima? Miksi, znaš šta ću ja reći? Iskreno, šta ti mislim? I da se sad seksaš s njim i zajebavaš. Realno gledano, kad završi ovaj show i sve, ajde pusti i bebicu i Zolu. Ima, pusti i treća osoba. Nisu to jedini muškarci na planeti. Šta se ne biti i jebala i uživala? Razumiš me? Da sam bar uživala. Pa budeš, ajde.
budeš. Ali jel me razumiješ? Gledaj, gledaj da i tebi paše jebote. I na posljedku ti njih odjebeš, šta će ti jedan i drugi, brate, mili. I posljedku će toliko muškaraca na planeti. Nemoj se ograničiti na dvije budaletine. Ne gledaj stvari ovako. Ja sam rekla kad sam na izlaganju, ja smatram da ćeš biti ni s jednim ni s drugim. Za tebe, Bog, ja mislim čuva treću osobu koju ćeš upoznat. Ali jebote, znači, ako to prihvatiš i normalno se ponašaš i zato je... Kako mi je kosa skinula? Sam više od pola kose se neće. A zašto si skidala? Super, ti je stopila si sad, vidi si, skenirala si, ali vratih nazad sad. Ne, bacila sam. Bacila? Budala, da. A baš se luda je. Onda uzmi klipse na Češić, nek te neko pošalje. To ti je lakše, staviš Češića pa i skidaš. I ne diraj onda više to, jer sad možeš još i spati, možeš ovako pletenice spojiti, razumiješ i neće se skužiti. Ono, ovako, od tu. To ja znam jer mi je kraća kosa, pa znam ako je ispas. Lepo to farbole. Je, da. Dolče. Je. Da, da. Ali treba mi još malo mrvicu, samo znaš, kad se malo ispere izraz, samo malo da bude svježije. A i molim te, kad trebaš razgovor, kad trebaš priča, nemoj se ovako blokirati, centrirati, nemoj raditi. Si. Nemoj, malo brate. Malo kad sam nitu uhvatila za ono... A to, o tome ti pričam, ovako. Znam. Zato te govorim. I krivo mi je zbog toga. A znam. I ispričaj. Dobro, okej, okay. Ispričat ćeš se. Amen, gotova priča. Strah me da me ne izmršira da je priđem da se izvinim. Pa nemoj sad, brate. Nemoj sad, sutra je novi dan. Sad se probaj pusti u život, razumiješ. Skalaj, skuliraj, ne budi napeta. Udahni jebote, razumiješ? Pusiš, šta ima veze? Gdje živiš u Hrvatskoj? U Zagrebu. Baš u Zagrebu, da. Zašto si pevala tamo? Znam, znam da znam vlasnike i sve, tako da drugi put ko budeš bila, obavezno mi se javi. Pa nisi tu gore, da nisu mogli. I nadam se da ćeš poslušati to što sam ti rekla.